četvrtostručnu naučnu skupu u našoj školi sa temom o vaspitanju i obrazovanju kroz igru, umetnost i stvaralaštvo. Najrazličitih mogućih tema ima iz oblasti predškolskog obrazovanja i vaspitanja, ali i ranoškolskog obrazovanja. Dakle, danas ćemo čuti mnoge vaspitače, mnoge učitelje, nastavnike, takođe naše profesore, profesore iz Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača ovde iz Pirota, ali i kolege iz Kragujevca, iz Novog Sada, iz Šapca. Veoma je značajno istraživanje igre na svakom planu, u svim oblastima, kako u oblasti pedagogije, tako u oblasti psihologije, pa i književnosti i likovnim umetnostima, tako su formulisane i teme. Takvih i istraživača imamo danas i njihovih izlaganja koje ćemo čuti. 43 učesnika je prijavilo svoje učešće na ovom skupu. Nažalost, neće moći svi danas da prisustvuju skupu. Nadamo se da ćemo imati oko 30 izlagača, što je opet zavidan broj, priznaćete, u roku od danas i sutradan će biti ceo dan organizovan na skupu.